Opštinski odbor Socijalističke partije Srbije otvorio je danas vrata novih prostorija u samom centru Bogatića. Pored brojnih članova i simpatizera, svečanosti mačvanskih socijalista prisustvovali su i Dragan Jeremić, državni sekretar u Ministarstvu zaštite životne sredine, i Đorđe Milićević, potpredsednik Skupštine Srbije. Mi smo zadovoljni i ponosni smo na sve ono što smo kao deo vladajuće koalicije, kao vladajuća koalicija i naš predsednik opštine uradili ovde u Bogatiću. I sve vreme za te četiri godine, govorimo prethodne četiri godine, trudili smo se da politiku i ono što je radio i predsednik opštine i čitav njegov tim približimo građanima Bogatića. Tada, naravno, je mogao sa pozicije predsednika opštine, danas tokom izborne kampanje to ne može da učini sa pozicije predsednika opštine, i mi ćemo naravno da se ponašamo u skladu sa zakonom, ali ćemo nastaviti i dalje naše ideje i naš program da približavamo građanima. Ja sam pre svega u prethodnom vremenskom periodu kao šef poslaničke grupe i kao potpredsednik Narodne skupštine Republike Srbije trudio se da dođem do tog interaktivnog odnosa sa građanima i da napravimo jedno partnerstvo sa građanima Srbije. I rekao sam onog prvog dana mandata, kada su neverifikovani mandati, ja sam rekao da, postoji onaj deo koji ćemo obavljati, onaj deo obaveze i odgovornosti koji smo preuzeli, posao koji ćemo raditi i obavljati u plenumu, ali i onaj deo koji ćemo raditi van plenuma. A to znači da ćemo obilaziti opštine i gradove, razgovarati sa građanima Srbije, pokušavati da saslušamo njihove sugestije i predloge, da napravimo jedan partnerski odnos i sve to da implementiramo u rad poslaničke grupe. Upravo rezultat toga jeste i onaj i povod zbog kojeg smo danas ovde, jer to je dalo rezultate u prethodnom vremenskom periodu i mi smo kroz sugestije i predloge definisali neke amandmane koji su u formalnom pravnom smislu i postali deo zakona koje smo usvojili Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dakle, naučili smo pre svega nešto što je važno, da slušamo građane. I to sam rekao i našim drugovima ovde iz Bogatića. U prethodnom vremenskom periodu radili ste jako dobro, ali sada postoji onaj prostor kada ne možete, neko bi to definisao, ne neko, nego pravno je to definisano kao funkcionerska kampanja. Dakle, nema razloga da vodite funkcionersku kampanju, ali nastavite da budete uz građane i da uvek čujete mišljenje građana, slušajte svoj narod. I to će činiti ovde u izbornom štabu. Dakle, kada je izborna kampanja, ne znači da sve treba da stane, to sam i malo čas rekao, ne znači da Bogatić mora da stane, da Mačva mora da stane, da Srbija treba da stane, svi treba da radimo posao za koji smo preuzeli odgovornost, a onaj kratak vremenski period koji nam ostane da posvetimo izbornoj kampanji. Jer ja lično smatram da radeći tako radimo u najboljem interesu građana, a samim tim radimo i u najboljem interesu stranke. Ja moram da priznam, uvijek sam realan optimista, ali sam to i malo čas primetili se istakao da kada imate dobre rezultate, kada imate konkretan program šta je to što ćete da radite nakon 21. Kada imate ljude koji su garant za realizaciju tog programa, onda rezultat ne može da izostane. Mi smo podigli lestvicu i kada je reč o Bogatiću i kada je reč o Mačvi i ja smatram da je to jako dobro. Dobro je za budućnost Bogatića, dobro je za budućnost Socijalističke partije ovde u Bogatiću i potpuno sam ubeđen da ćemo imati rezultat koji je bio daleko bolji u odnosu na prethodni parlamentarni i lokalni izbore. Na ovom skupu okupili su se i kandidati za odbornike na predstojećim lokalnim izborima, ali i dvoje pretendenata na mesto poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Pozivam sve građane 21. juna da daju glas Socijalističkoj partiji Srbije, činjenicom da ovde smo i stranka koja ima svoju i prošlost i budućnost, i imamo relativno jako korektne kandidate koji će zastupati interese svake mesne zajednice. Ono što bih posebno napomenuo je činjenica da trenutno na republičkim izborima nijedna politička partija koja funkcioniše i prijavila se za izbore u Bogatiću nema svog kandidata za narodne poslanike. Ispred Socijalističke partije Srbije imamo dva kandidata za narodne poslanike, doktorku Tijanu Pejović i mene kao kandidata, gde i postoji realna šansa da Mačva posle dugog perioda dobije svog kandidata za poslanike koji će najbolje reprezentovati samu Mačvu i Bogatić u Republici Srbiji. Pozivom, znači 21. da svi potencijalni i glasači i simpatizeri i građani naše opštine zaokruže listu redni broj 2 za izbore u okviru opštine Bogatić i za Republiku koji su takođe jako bitni, znači isti broj 2. 2-2 dobitna kombinacija. Predsednik opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije Bogatić, Nenad Beserovac, naveo je da je neophodno pažljivo osluškivati potrebe građana, stoga će nove prostorije poslužiti kao mesto gde će u direktnom kontaktu moći da izađu u susret njihovim zahtevima.
Ideja je upravo bila da do kraja izborne kampanje budemo što bliže našim građanima, da jednostavno možemo da objasnimo građanima šta su naše ideje, šta je naš plan, šta je naš program i naravno pre svega predstavimo naše kandidate na lokalnoj izbornoj listi Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije. Mi da bismo mogli da rešavamo probleme lokalne, mi moramo da imamo informaciju pre svega. Naravno da mi želimo u ovoj kampanji da zaista pokažemo sve naše vrline, želimo da pokažemo i dokažemo da smo najorganizovanija politička opcija na teritoriji opštine Bogatić, što smo pokazali na prošlim lokalnim izborima kada smo pobedili. Takođe mi iz izbornog ciklusa u izborni ciklus pomeramo granice i što se tiče republičke liste od 2012. godine sa 22, pa 2014. sa 24, pa 2016. 27%. Polako rastemo, naše biračko telo tradicionalno se vraća ideji levice i glasa za Socijalističku partiju Srbije, ali pre svega partije čine ljudi i upravo je naš zadatak u ovoj kampanji da predstavimo naše kandidate koji su autoriteti i imaju svoj integritet u svojim sredinama odakle gde žive i jednostavno da pokažemo da su to njihovi kandidati i da će oni raditi u interesu građana kad uđu u lokalni parlament. Ovde je najveći problem ta komunalna infrastruktura, znači vodovod i kanalizacija, ali obzirom da smo mi u prethodnom periodu dosta uradili na izradi projekata, očekujemo ovaj program koji se najavljuje Srbija 2020-2025, gde će biti država upravo izdvojiti ogromno sredstvo za finansiranje ovakvih projekata i ja očekujem, pored ove toplifikacije koju treba da nastavimo, znači uradili smo pilot projekat, grejali smo se ove sezone, sve naše javne ustanove na geotermalnu energiju, da se taj projekat nastavi i da izgradnjom geotoplane zagrejemo čitavo naseljeno mesto Bogatić. Ovde će glavnu trku voditi dve liste, lista Srpske napredne stranke i lista Socijalističke partije Srbije, znači mi kao u svaku takmicu ulazimo da pobedimo. Ja verujem da ćemo mi koaliciju svakako praviti kao što smo to činili i u prethodna dva izborna ciklusa sa Srpskom naprednom strankom koja je naš prirodni koalicijani partner, ali kad je utakmica onda gledate da vaš tim pobedi i mi ćemo se boriti svim snagama da to i ostvarimo u ovim izborima. Kada je opštinski odbor Bogatića u pitanju, vidim da ga čine mladi ljudi. Da, čine i mladi, ali tu su i veterani. Vidjet ćete kada učite u prostorije, tu su ljudi koji su od početka, od osnivanja partije tu, koji su u onim najtežim trenucima očuvali Socijalističku partiju Srbije i znači u našoj partiji ima mesta za sve i tako se ponašamo i samo tako zajedničkim snagama i možemo da napravimo rezultate.